Ja zaista očekujem da nastavimo saradnju sa SPS-om iz mnogo razloga. Je tu telefon radio od Ozgo ili nije? Ne. Dakle, iz mnogo razloga, zato što po meni političku odgovornost treba ipak podeliti sa ljudima. Treba iskoristiti kadrove koje ljudi imaju i treba ceniti rad koji ste do sada imali sa ekipom, da li je to SPS, da li je to neka druga. Dakle, treba nastaviti takav rad. Ja ne znam šta će se dešavati na republičkom nivou, to u trenutku niko ne zna, ali s druge strane znam da su lokalne samouprave specifične i da su saradnje sa lokalnim odborima specifične i da će se uvažavati moje mišljenje, a moje mišljenje je da treba sređivati dalje sa SPS-om. Što se tiče drugih političkih opcija, a rekao sam da smo obavili prvi set razgovora, ja ću obaviti i drugu rundu, da tako kažem, razgovora, konkretnije, da vidim koje su to tačke gde bi mogli da se razvijemo, šta to pojedina politička opcija nudi Pirotu što bi mi mogli da prihvatimo i koji su to ljudi koji bi mogli to da sprovedu. Dakle, vrlo je onako nonšalantno reći Pirot može bolje ili treba promeniti privredni ambijent u Pirotu ili ne znam, treba poboljšati obrazovanje. A ja uvek pitam, dobro, okej, kako, šta konkretno, ko konkretno, sa kakvim kapacitetima, šta od resursa treba za to i u kojim rokovima. Ako mi budete odgovorili na sva ova pitanja, ja skidam kapu i odmah vas uzimam u timu.